Pa ja mislim onako kao što i crkva naša misli. Bog na nebu, kralj na zemlji. Srbiji nedostaje kralj. Mi u ovom trenutku moramo sebe da pitamo zašto mi želimo danas monarhiju. Ja ću vam reći da danas i levica i desnica u Srbiji, ako ne postoje, ako se nisu političke stranke izgubile u podjeli mandata, kiosaka, javnih preduzeća, i jedna i druga treba da znaju da je modern, parlamentarna, ustavna, evropska monarhija u interesu stabilnosti, demokratije u Srbiji i srpske države. Kako izgleda jedna država koja je vekovima bila kraljevina, a sad je republika, najbolji primjer je Srbija. Ona je bila kraljevina 8 vekova, a republika je bila isključivo pod komunizmom. I republika nema druge istorije osim istorije komunističke partije. Tito je Stevan Nemanja Republike Srbije. Ova horda koja je ovde 50, evo već Boga mi 60 godina, razbaštunula i meni, eto ako ništa drugo, bar duguje 120 hektara borove šume. Ako ja kao poslednji očekujem da se vrati, prethodno bi bilo prirodno i jeste da ja očekujem da se prvo me vrati. Da se kući Karađorđevića vrati ono što je njihovo, a to je kraljevina, srpsko narodno, srpska država, a onda je normalno da posle toga, eto i ja nekako dođem do tih 120 hektara borove šume, pola veka realno u nečemu čemu nikad nismo bili. I eto, realno je da smo, na primer, uvek bili jedna monarhija u okviru koje je Srpska crkva naša i naš patrijarh bio onaj koga se ide po blagoslov za svaki čin koji želite uraditi. Znači, postoje jedan prirodni, Bogu dragi sklad, a eto tako je 60 godina mi smo u situaciji koju vi ne bi najvećem neprijatelju poželeli. Simbol je trajanja i kao takva znači ohrabrenje i trajnu podršku svima onima koji se zalažu za red, za progres, za napred. I u trenutku kada je monarhija mogla biti restituisana u Srbiji, zaista se nije znalo kakva vrsta monarhije. Pa jedna jedina moguća, parlamentarna, demokratska.